Što se tiče fotografije, ja moram vam kažem, a to Kolumbo otkrio Ameriku ili nešto da neko razgovara sa Pacolijem ili sa Tačijem ili Haradinajem, to razgovarali su 100 puta. Nešto drugo mene na toj fotografiji muči, o tome sam razgovarao sa našim predstavnicima, ne muči me uopšte Pacoli, pa šta razgovarali s Pacolijem. A to ko, kako, muti, s kim, pokazuje to što je Radojičić na poternici za onu stvar koju nije učinio, za neke druge to neću da ulazim, a za onu stvar koju nije učinio je na poternici, toliko im je drag. Koliko Rakić ima tih tužbi, prijava, krivičnih ili ne znam ja šta sve, toliko koliko je sa njim u dobrim odnosima. Tako da to što razgovara s Pacolijem, jaka stvar, koliko puta je Dačić razgovara s Pacolijem, koliko puta sam ja razgovarao sa Tačijem, koliko puta je Ana Morova i Svetna Haradinaja, pa šta? Kako je to vezano? To što s nekim razgovarate nešto znači, a ne znači ništa. Znači da je normalno da razgovarate, da morate da razgovarate. Ništa više od toga ne vidim. No meni smeta čoveče jahta. Baš me briga što ste sastali s njim. Sastali su se 500 puta. Jel ima neko od vas da nije video Pacolija nego? Nema niko, svi su bili s Pacolijem nego. Nikako nisam razumeo, jel vi to kritikujete ili napadate? Koliko ja razumem, politika, ja razumem da je politika N1, kako je to Đilas, ne N1, izvinite, ovih iz Saveza za Srbiju, pomjerenje, da oni žele te razgovore. A šta sad napadaju? To što su razgovarali s Pacolijem? Pa normalno je da razgovaraju s Pacolijem, ali je važno da su ostali tvrdo i čvrsto pri srpskim stavovima. To je ono što je važno. To je ono što je važno. Čija god je jahta Pacolijeva ili ne znam ja čija, stvarno nemam pojma, baš me briga. I ta jahta vredi jedno 10.000 puta manje od onoga što nam je jedan gradonačelnik ranije samo za svog mandata uzeo para u privatne džepove. A, vidite, meni je to 10.000 puta manje mnogo smeta. O čemu ste dogovarali na tom sastanku? Prvo, ja ću sada nešto da kažem što ste vi seći. Prvo, vrlo je nepristojno da prekinete razgovor bilo koga, jer ja to nisam uradio vama. Prvo to. Ali okej, nismo ovdje da poslušavamo kulturi. Sada možete da postavite pitanje i dobit ćete odgovor. I dobili ste ga i da se čekali samo 5 minuta kasnije. Pa da, mi nisam imala priliku da postavim pitanje. Ja da pitam o čemu se pregovaralo na tom sastanku? Kao što ste iznali, ja na fotografiji nisam bio. Trenutno sam u Beogradu i nisam imao prike da kontaktiram ni gospodina Radojičića, potpredsjednika Srpske liste, ni gospodina Rakića. Ali ono što mogu da vam kažem, i što opet vi nećete preneti, činjenica je gde god oni da su sedeli, sa kim god da su sedeli, oni su branili srpske interese i u borbi za srpski narod mi bi najviše volili da preko puta nas sede Srbi, međutim ne sede Albanci jer oni su dominantan narod na Kosovu i Metohiji. Ste vi znali za taj Hvala. sastanak? Ne, nisam znao da je. Znači za vas je bio tajna taj sastanak? Ne, nije bilo tajno. Kako nije bilo tajna? A zašto se sastanak dogodio na jahti? Dobro, hvala. Prijetno. Hvala vam, ali niste odgovorili na pitanje. Pričao sam 5 minuta. I ništa niste rekli.